zapovedne rečenice. Pred vama je zadatak da povežete linijama šta je ko rekao. Paživo pročitajte date rečenice, a potom ih povežite sa odgovarajućim likom. Vjerujem da vam ovaj zadatak i nije bio tako težak. Brzo ste uočili lako da je učiteljica rekla Zapišite u svesku. Dečak sa psom je svome psu rekao Sedni. Dečak s telefonom u ruci je rekao bi se na telefon. A dečak i devojčica koji nekuda idu držeći se za ruke. Devojčica je rekla dečaku: "Požuri da ne zakasnimo." Sigurna sam da ste u svakoj od ovih napisanih rečenica uočili da svaka od njih izražava neku zapovest. Danas ćete učiti o zapovednim rečenicama. Evo sljedećeg zadatka. Rečenicu javi se na telefon. Potrebno je da izgovorite na načine prikazane u oblacima. I uočite razliku u načinu izgovora. A evo i prvog oblaka. Rečenicu javi se na telefon treba da izgovorite kao da naređujete drugu. Zatim, ovo isto rečenicu treba da izgovorite kao da molite druga. Zatim, ovu istu rečenicu izgovorite kao da zabranjujete drugu, ali ćete u ovom slučaju morati da upotrebite i negaciju, odnosno reći ne ili nemoj, u zavisnosti od toga šta vam više odgovara. I na kraju, ovu istu rečenicu izgovorite tako kao da nagovarate druga. Verujem da vam nije bilo teško, a da ste se ujedno i učeći i zabavili. Na no ovaj način ste se upoznali sa bitnim osobinama zapovednih rečenica. Odnosno, uočili ste da ste ovu zapovednu rečenicu, javi se na telefon, izgovorili na drugačiji način, drugačijim izrazom lica, gestom, drugačijim podignutim tonom i slično. Odnosno, uočili ste da se zapovjedna rečenica, u zavisnosti od toga da li se njome izražava neka naredba, molba, zabrana, zapovest, drugačije izgovara. A evo sljedećeg zadatka. Izgovorite zapovedne rečenice na odgovarajući način, a potom ih i zapišite u svesku. Evo je sljedećeg zadatka. Potrebno je da izgovorite zapovedne rečenice na odgovarajući način poštujući znake interpunkcije. Obratite pažnju. Čitaj u sebi, molim te. Čitaj u sebi, molim te. Šta uočavate? Sigurna sam da ste uočili razliku. Čitaj u sebi, molim te. Najprej ste izgovorili Podignutim glasom ovu zapovednu rečenicu, a potom ste zapovednu rečenicu čitaju sebi molim te, izgovorili tako što ste na kraju spustili glas. U pitanju je molba i sigurna sam da je svaka molba prijatnija kada se izgovara s puštenim tonom. Odnosno, zapovedne rečenice ne moraju uvijek na kraju da imaju uzvičnik. Neki od njih mogu da imaju i tačku, zavisno od toga kako smo je izgovorili. I evo još jednog primjera zapovednih rečenica koje se na kraju završavaju tačkom. Pomozi mi da okupam žuću. I ovdje uočavate molbu i zapovedna rečenica koja je na ovaj način iskazana također je prijatnije i ukazuje na to da se zapovedne rečenice još jednom, pored toga što se na kraju takvih rečenica kada ih zapisujemo nalazi uzvičnik može naći i tačka Hajde sada da zaključimo Zapišite u svesku rečenice po značenju zapovedne rečenice Rečenice kojima izražavamo zapovest, molbu, naređenje, zahtev ili savet Nazivaju se zapovedne rečenice. I za zapovednih rečenica u pisanju uvijek se stavlja uzvičnik. Ako se zapovesti izgovaraju kao savjet ili molba i pri izgovoru spustimo glas, onda se u pisanju stavlja tačka. A sada pred vama se nalaze zadaci, ima ih tri, koji vam ukazuje da je potrebno da pažljivo pogledate ono što je prikazano i zapišete odgovarajuću zapovednu rečenicu. I na kraju, srećan rad!